Dobar dan i dobro nam došli u emisiju Među nama. Naše današnje teme bit će pobednik, simbol glavnog grada Srbije, posle 91. godine ide na privremeni odmor. Prvi put posle 1928. privremeno napušta Kalemegdan i seli se u Smederevo u hotelje Zorana Kuzmanovića na restauraciju. Rušenje kuće porodice Demša na Gardošu u Zemunu, o kome smo izveštavali juče, a za koje je inače bilo zakazano za danas, odloženo je za 60 dana. Naša ekipa je i danas bila tamo. Ko kupuje diplome? Da li su doktorati postali statusni simboli poput skupih automobila, svedeni na papir, a ne na znanje? O fenomenu kupovine, falsifikovanja i plagiranja diploma danas razgovaramo među nama. Od Donje Trnave do Niša danas marširaju aktivisti koji žele da skrenu pažnju na odlazak mladih sa sela. Marš Povežimo selo i grad je prošao kroz čak 7 sela. Mladi su od lokalne uprave tražili veću vidljivost. Sindikat zaposlenih policije podneo krivičnu prijavu protiv glumca Branislava Trifunovića zbog toga što je tokom predstave Pad navodno pocepao srpsku zastavu. Branislav Trifunović o tome govori za Među nama. A u naš studio danas dolazi i Ilda Šaulić, pevačica. Sa njom govorimo o pesmi Suza, koja je 10 godina čekala na to da je otpeva, koju je ona inače posvetila svom ocu Šabanu. Sa njom listamo i stare fotografije, ali se igramo i pobeđujemo za Institut za neonatologiju. Direktor televizije RAS, Radomir Dmitrović, je danas sa nama i on će među nama komentarisati sve aktuelne teme. Na jugu Srbije održan je marš građana i aktivista od sela Donja Trnava do Niša. Cilj ovog marša jeste da se skrene pažnja na odlazak mladih sa sela i ovu šetnju kroz čak 7 sela ispratila je naša Miljana Đorđević. I sad, Miljana, koliko je mladih šetalo i da li je marš imao ikakvog odjeka i efekta? Jutros oko 9:30 iz sela Donja Trnava u okolini Niša krenuli su aktivisti Nacionalne koalicije za decentralizaciju i grupe Kobra kroz sela koja se nalaze u okolini Niša i sada oko 17 sati došli upravo ovde gde se mi sada nalazimo ispred gradske kuće kako bi razgovarali sa čelnicima grada. Razlog njihovog marša, kako kažu, kroz sela u okolini Niša jeste bio to da ukažu na lošu povezanost grada Niša i okolnih sela, na možda lošu saradnju i neke probleme i potrebe koje imaju meštani pomenutih sela, dakle 7 sela su u pitanju. O tome više koji su ciljevi ovog marša bili i šta očekuju kao posledicu, reći će nam PR Nacionalne koalicije za decentralizaciju, tako je Marija Marinković koja je sa nama danas. Marija, krenuli ste jutro su 9:30, obišli 7 sela, 20 km otprilike pešaka, je li tako? Šta je bio cilj ovog marša, odnosno zbog čega ste odlučili baš na ovaj način da ukažete na neke probleme koji postoje? Cilj marša Povežimo selo i grad koji organizuje Nacionalna koalicija za decentralizaciju uz podršku grupe Kobra jeste taj da se upoznamo sa problemima ljudi koji žive u 7 niških sela. I evo, danas smo došli 17. sati na dogovoreni sastanak sa gradonačelnikom kako bismo mu preneli te probleme. Koji su to problemi? Sada razgovarali ste sa meštanima i sigurno su ukazali na ono što ih najviše muči. Da, problemi se iz sela u selo su se negde ponavljali. Ono što smo najčešće čuli jeste taj problem prigradskog prevoza, da meštani, dakle, sela koje smo obilazili, krenuli smo od Donje Trnave preko Donje Toponice, obišli smo Mezgraju, Vrtište, Popovac i Medoševac. I negde pominje se taj problem gradskog prevoza, da su negde meštani tih sela odsečeni od grada, da deca ne mogu da ide ili kasne u školu ili se zbog njih skraćuju časovi, kada govorimo o srednjoškolcima koji se školuju u Nišu, tako da im je negde i obrazovanje okrnjeno. Vrlo je čest problem da nema ambulanti ili ima lekara opšte
prakse tek jednom do dva puta nedeljno, nisu im dostupne apoteke, tako da su brojni problemi meštana tih sela koji su udaljeni tek par kilometara od Niša. Najdalje selo koje smo posetili je Donja Trnava, iz kog smo i počeli sa maršom, koje je udaljeno oko 20 kilometara od Niša. I negde smo primetili da kroz tu šetnju da što su sela udaljenija od grada, su negde manje napredna. A zašto baš tom temom ste krenuli da se bavite upravo na ovaj način? Dakle, jel su ranije već negde ste ukazali ranije na probleme, te neke koji postoje u selima, ili šta je bio razlog da krenete u taj marš? Upravo tako. Ovaj marš pripremamo par meseci unazad. Mi smo inače imali jednu inicijalnu posetu Rautavu i Koritniku. To su sela koje su pusta, gde ili ne živi niko, dođu ljudi koji imaju vikendice, čiji su preci nekada živeli, pa su im ostale te kuće, ili živi, ne znam, u Rautovu šestoro ljudi, a ta sela su na bukvalno 7-8 kilometara od Niša. Oni su odsečeni od sveta, kada je zima, gotovo ne mogu da siđu do grada, tako da nam je to bio neki podstrek, hajde da vidimo kakva je situacija u drugim selima. Ova današnja sela koja smo obišli nisu najmanje napredna sela, ima i mnogo sela koje su u goroj situaciji, ali hajde da krenemo od nečega, da detektujemo probleme koje ćemo, evo, upravo moje kolege iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju izlažu gradonačelniku Darku Bulatoviću. Da, gradonačelnik vas je primio, dakle očekujete da ipak reaguje, jel? Očekujemo da reaguje, očekujemo od ovog sastanka sa gradonačelnikom da negde zajedno iznađemo rešenja kako da se poboljša život u tim selima, da, jer ljudi zaista i ljudi koji žive u selima i ljudi koji žive u gradu, svi mi plaćamo poreze i oni zaslužuju da imaju i pristup obrazovanju i pristup zdravstvenoj zaštiti. Imate sela u okolini Niša koje nemaju jednu prodavnicu. Takođe, problemi mladih. Prošli smo pored brojnih kafića u tim selima koje su zatvorena. Mladi odlaze iz tih sela, sada se prave po selima ispraćaj, ali ne u vojsku, nego ili u grad ili van zemlje. I to je jako jedna tužna slika. Hvala, Marija, na razgovoru. Dakle, čuli ste, jutro su 9.30 krenuli, su marširali ovde do gradske kuće. U toku je sastanak kod gradonačelnika Darka Bulatovića. Naravno, narednih dana znaćemo i ishod tog sastanka, odnosno znaćemo da li su svoje ciljeve iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju ostvarili, šta su postigli zapravo ovim maršem. Hvala puno. Bila je to Miljana Đorđevića, direktor televizije RAS, Radomir Dmitrović, naš gost danas. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste došli kod nas. Volila bih da mi prokomentarišete ovu priču. Dakle, nije to ništa novo. Ova migracija mladih iz sela u grad je kod nas proces koji traje decenijama. Ali ne sjećam se da su se mladi organizovali i ovako ozbiljno pobunili. Ovo je ohrabrujuće u svakom slučaju i shvatanje velika najava, bar na tom prostoru, velika najava shvatanja da se radi o problemu broj jedan, apsolutno. Ja sam se tim malo bavio i napisao sam nekoliko tekstova. Ne postoji veći problem od ovoga o kome su razgovarali, što smo gledali prije nekoliko minuta. Srbija umire. Srbija nestaje, ubrzano nestaje, sa migracijama iz Srbije koje su pojačane zbog poboljšavanja uslova zapošljavanja u Nemačkoj, Austriji, pre svega Nemačkoj, nešto Švajcarskoj. I Srbije sa odnosom nataliteta i mortaliteta godišnje nestaje sada već skoro 100.000 ljudi. Ali ovi mladi ljudi žele da ostanu u selu. Samo žele da im u njihovom selu bude lepo, da imaju uslove za život. To je ohrabrujuće i pre svega treba srediti infrastrukturu, na tome se radi, to je sjajno. Dakle, ne možete, vrlo rado bi neki ljudi otišli iz velikih gradova i živjeli, ne znam ja, ili na Staroj planini, iz Niša, iz Pirota, iz Vranja i okolnim mestima, ali ako on mora da razbije kola ili da menja točak dva puta, ako nema puta, vrtić. Ako nema tih osnovnih, naravno, ako se to uradi, to je jedan od načina da se zaustavi. Ja nešto ne verujem mnogo u ove mere i one nisu pokazale rezultate u Evropi koje se primenjuju sa novcem. Ne možete čovjek stimulisati da on ima četvoro dece samo sa novcem. Dakle, upravo ove okolnosti. Da se menjaju uslovi života u selima, a sad to je moje ubeđenje i uči me praksa, uči me istorija, Srbiju je sačuvalo srpsko selo i ništa drugo ne može da je sačuva. Jer ako mi ovim intenzitetom budemo imali, sad će neko da kaže, a što si ti došao u Beograd? Ja se lagano selim iz Beograda, imam već ostupnicu. Ako svi uđemo u Beograd, Niš, Novi Sad i ne znam nekoliko gradova, za 25 godina u Srbiji neće postojati sela. 2100
sela je nestalo u zadnjih nekoliko decenija u Srbiji. Munjevitom brzinom se gase. To je problem broj jedan. Sa Niškog ovog lokala idemo sad na naš beogradski lokal. Tema nam je sledeća, rad Beogradske komunalne policije. I bahatost je reč koja se jako često čuje kada se komentariše rad Beogradske komunalne policije. Danas se preko, na društvenim mrežama pojavio jedan snimak, voljela bih da ga sada pogledamo i da nam ga vi i prokomentarišete. Evo, pustit ću vas da čujete. Da imate snimak, da ćemo istići prekršajni nalog na kućnu adresu. Prijatno. Dobro, šta znači to? Koliki nalog? Šta? Što se tako sad bahati? Lepo vas pitam. Nemojte da uđete u kola, lepo vas pitam šta se dešava. Ajde, vozi. Šta ste rekli, ajde, vozi? Vozi. Znači, nećete mi kažete šta se dešava sa kaznom? Pa vi ćete prekršajni nalog, ja sam lepo rekao sad. Da li vi čujete? Šta znači to? Koje kazno pitanje? Ne razumemo se. Kako me ne razumete? Lepo vas pitam, šta znači to? Nikad nisam dobio kaznu. Šta radite to? Nikad nisu dobili kaznu. Šta radiš to? Sad ću pusti. Ti pišemo metanje. Pusti? Sad ću ti pišemo metanje. Pusti? Sad ću ti pišemo metanje, bre, alo. Šta mi ljudi, bre? Pišem ti napad sada. Koji napad? Koji napad, bre? Koji napad, bre? Pustite me. Šta vam je? Šta vam imam malo dete, bre, kući, koji? Ja ne mogu da verujem, ja... Da nije skriven na kameru. Ne, ovo je prosto neverovatno da može neko sa uniformom da se ponaša na ovaj način. Ja se nadam da... Je li ovaj, po glasu bih rekla, mladić, je li imao pravo da traži, da mu se kaže i za koje delo i koja kazna mu je... Ja nisam imao problema s komunalnom policijom, nema uopšte problema, ali imam u saobraćaju ili parkiranjem ili u vožnji i kada znam to, kada priđe policajac, sigurno se odnosi i na komunalnu policiju, on, ako ne kaže zašto vas je zaustavio, a meni je, na primjer, nedavno sam, pre 7-8 dana, imao da platim kaznu, i on je prišao i rekao, jel zna, dobar dan, imate dokumenta, imam, jel znate zašto sam vas zaustavio. A ako to ne kaže, onaj koji je zaustavljen ima pravo, ili bilo šta, intervencija policije, ima pravo da kaže zašto to radite, i ne samo to, nek taj mora, ako je traži, da se predstavi, da kaže, zovem se tako i tako, da pokaže službenu legitimaciju. Ovo je neverovatno, mislim. Dobro, pošto nije stigao demanti od komunalne policije da se ovo nije desilo, ovde se jasno vidi i automobil, rekla bih i registracija, vidi se jasno i gospođa koja je tu. Ja se nadam da ta gospođa neće raditi svoj posao. Kako komentarišete ovo pisaću ti napad? Jel mislite da ako se opet, da se ogradimo, ako se ispostavi da ovo sve jeste tačno, jel mislite da će njoj neko nešto da piše za ovaj njen postupak? Pa ne znam, ali mi je malo čudno. Kad se to dogodilo? Juče. Juče se snimak pojavio na društvenim mrežama. Znači da je možda i ranije. Ako se to pojavilo i dakle, ako je autentično, ja ponavljam, ovo prosto izgleda kao skrivena kamera. Onda je onaj ko je iznad nje morao do sada interveniše i da pre svega disciplinski suspenzija sa posla i onda da se provjerava do u detalj. Da, sad mi kolege kažu da se pojavila i ta informacija da je ona smenjena u stvari sa dužnosti. Ne može, mislim, ovaj posao ona ne može da radi. Dakle, dao je Bog 100 godina života i boljih poslova, profitabilnih, bolje plaćenih, ali za ovaj posao nije. Ovaj posao između ostaloga podrazumeva dakle, uopšte policijski posao podrazumeva da izdržite lavinu provokacije. Da. Imamo još jednu priču koja se tiče uniformi, ali su ovoga puta te uniforme i tekako diskutabilne. Danas je na pitanje organizacije koja se zove DBA skrenula na svom Twitter nalogu narodna poslanica Marinika Tepić. Ona je objavila je i ceo niz fotografija. Mislim da ćemo mi to sada moći da vidimo. I ovako da citiramo šta kaže Marinika Tepić, kaže odakle novac za parapolicijsku DBA, za značke, za legitimacije, to mi plaćamo da rade tvoj posao ili neko drugi da ti ne radiš svoj. Ona to pita ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, ali ovde zaista vidimo kola sa rotacijom, vidimo i pripadnike ove privatne organizacije sa uniformama, vidimo ih da imaju značke koje neosporno liče na značke bezbednostno-informativne agencije ili vojno-bezbednostne agencije. Kažite mi, da li je, po vašem mišljenju, ovo na neki način dovođenje građana u zabludu? Ma ne da je dovođenje u zabludu, ovo je opasno. Mislim, ovo su para policijske snage. Ako je ovo sve tačno,
Ako ovo nije nekakva, ono, za frekancije, što kaže... Oni se na svom web sajtu, ne, oni se na svom web sajtu i oni se pojavljaju tako na ulici. Upravo tako, pozivaju se na vrlo blisku saradnju sa srpskom policijom. No, srpska policija mora da izađe, dakle, očekivati je da ministar izađe i kaže da, oni su u sastavu policije po tom i tom zakonu, po tom i tom članu, ili mi nemamo nikakve veze sa njima, ukoliko to budu radili, odgovarat će po zakonu. A kad se stavite, na primjer, u cipele običnog građanina? Ja sam stalno u cipelama običnog građanina. Pa da, ali znate kako, više ste informisani od običnog građanina. Nešto malo više. Da li mislite da kada neko dođe ispred običnog građanina i pokaže značku na kojoj piše DBA, a ta značka izgleda onako ili vrlo slično, da deluje kao prava policijska značka, da li taj građanin misli da ima posla sa zvaničnom institucijom države Srbije ili ima posla s nekom privatnom organizacijom za koju nama uopšte nije do kraja jasno ni ko su, ni šta rade. Da vas podsjetim, oni su se zalagali za one građanske patrole, pa je odjednom ta priča utihnula, ništa od toga. Ma ne, mislim, ja se sećam priče da je to bilo negde na društvenim mrežama, njih 6-7 se slikalo, ali svima mislim da je to tako, nekakav maltene performans, mi ćemo da vodimo računa i to je utihnulo. Prosto ne budu verim da je to ponovo živjelo, ali ova Tepićka sigurna da su oni, ili je to staro nešto? Evo, oni su danas njoj na svom web sajtu odgovorili da to što ona napada njih, da je to u stvari napad na ministra Nebojšu Stefanovića i na, kako su oni napisali, pokušaj Kosova da se učlani u Interpol. Pa da, ne znamo kakve to sve veze. Neko može da opljačka banku u uniformi policajca i onda kaže, poslije nemoj da me dirate, to je napad na ministra. Mislim, to je krajnje nekorektno, ovo mora da se reši, ovo ne može, pa to je parapolicijska snaga. Da, vidjet ćemo i kako će ovo sve da se raspletuje. Umeđu vremenu, beogradski pobednik, simbol našeg glavnog grada, posle 91. godine ide na svoj privremeni odmor, oporavak, to jest popravka ovog spomenika arhitekta i vajara Ivana Meštrovića, trajaće neka 4 meseca i spomenik će prvi put posle 1928. godine privremeno napustiti Kalemegdan, jer je, kako se ispostavilo, oštećen na čak 30 mesta. Skidanje pobednika danas pre podne sa postolja trajalo je oko sat vremena, potom su ga radnici pakovali još jedno sat i sada imobilisan u ležećem položaju je bio izložen građanima da ga vide negde do 3 popodne i idemo mi sada da vidimo šta su rekli ljudi koji su to sve pratili. Drago mi je što sam ga vidio ovako izbliza. Ponosim se, zaista se prelepe. Zapravo očekivala sam da je veći, baš smo malo prekomentarisali kako je baš mali. Čula sam šta struka kaže, a struka je rekla da se to tako ne radi, da se takvi spomenici ne skidaju nigde na svetu, nego se radi na lice mesta sa skelama. Imate krivi toranj u Pizi i nikome nije palo na pamet da ga skida, ispravlja i tako dalje. To je deo istorije i tako treba da ostane. Da li će ga vratiti, to ćemo videti. Da, idemo mi sada i do našeg reportera Đure Svilara koji zna i gde je u ovim trenucima pobednik otišao. Đuro, gde si ti? Tako je, Maja, ja se nalazim u naselju Jugovo, to je Smederevsko naselje. Kažu Jugovo zato što je ovde mikroklima i toplo je, kaže, duva Jugo. Da li će beogradskom pobedniku posle 91. godine kalemegdanske vetrometine biti lepše ovde na Jugovu, to ostaje da se vidi. To ću ja i pitati moje današnje sagovornike. Za početak, sa mnom je Nevenka iz Instituta za zaštitu spomenika kulture našeg grada. Nevenka, da li je danas prošlo sve kako treba, dakle, da li smo ovaj spomenik, da li je stigao kako treba u Smederevo? Jeste, kao što možete vidjeti, iza nas se nalazi skulptura koja je pre svega bezbedno i na najbolji mogući način demontirana sa postamenta i prevežena u atelje ovde u Smederevu gde će se raditi njena restauracija. Znači, na proleće možemo da očekujemo da će ponovo beogradski pobednik biti na svom starom mestu. Apsolutno, apsolutno. Popravljen, bez oštećenja, bit će vraćen na svoje mesto što pre. Eto, čuli ste, a sa mnom je i Zoran Kuzmanović, vajer koji će raditi restauraciju u svom ateljevu. Dobar dan i vama. Kažite nam, ono što je građane najviše interesovalo u današnjoj anketi koju smo imali jeste zašto ova rekonstrukcija nije rađena na licu mesta. Kažu ljudi zašto nisu toranj u Pizi premeštali na neko drugo mesto. Kakav je vaš komentar na takve tvrdnje? Pa u ovom slučaju nije bilo moguće raditi restauraciju na licu mesta. Restauraciju na licu mesta radili smo na pobedniku zahvalnosti Francuskoj.
iz drugačijih totalno razloga. Ova specifičnost kod ovog spomenika je u tome što je statika veoma poremećena, veoma je loša. Ceo spomenik se na stubu oslanjao, zapravo bio je zategnut sa dve sajle koje su bile unutar skulpture i koje su pritiskale spomenik prema stubu. Moralo je doći do demontaže, zato što cela ta konstrukcija i statika planirana u ono vreme, po meni malo na čudan način. Eto, imali smo priliku da vidimo, zahvalnost Francuskoj je spomenik koji je punjen do pola betonom, što je isto čudno. Ovaj spomenik je vezivan s sajlama, što je isto malo čudno za današnje standarde. Mi želimo da ovaj spomenik, umeđu vremenu, erozija je napravila svoje, šrafovi kojima je spajan spomenik su do 50% istopljeni korozijom, a sajle koje su se nalazile unutra su zbog zuba vremena istrujile i one su totalno bile labave. Znači, spomenik je bio u takvom stanju, kada smo ušli s kamerama, da je bilo, mislim, ja sam se, mogu da kažem, naježio kad sam shvatio kakva je statika spomenika. Znači, on je pretio da čak i padne? Apsolutno. Verujem da uz neki jak nalet vetra, sad se malo i klima menja, da je vrlo verovatno moglo doći do nekog ozbiljnog narušavanja statike i pada. Ono što je takođe interesantno, pretpostavljam za sve one koji gledaju ovo, jeste šta ćete mu vi u nekim najkraćim crtama da objasnimo, šta ćete mu vi raditi za ova 4 meseca dok bude kod vas u ateljevu? Najvažnija stvar je upravo rešavanje konstrukcije koja će nositi spomenik, koja dolazi unutar spomenika. Radit ćemo uz konsultacije sa građanskim fakultetom, profesorima koji su već učestvovali u ovom projektu. Razradit ćemo najbolji mogući način ugradnje konstrukcije koja će biti po sadašnjim standardima i koja će sigurno odolevati i vremenu i jakim udarima vetra koji su na poziciji na kojoj jeste spomenik. Hvala vam puno. Eto, čuli ste, beogradski spomenik će biti rekonstruisan i ponovo vraćen u martu 2020. na svoje staro mesto, to jest na Kalemegdansku tvrđavu. Majo. Hvala puno, bio je to naš Đuro Svilar. Dakle, pobednik će prezimiti u Smederevu. Ali da vas pitam nešto, evo, videli smo i anketu, videli smo naše sugrađane. Zašto smo nekako tužni i zašto deluje mi da smo puni nespokoja sada kada je pobednik skinut? Brinu se ljudi? Ma ne, verujem, mislim, možda smo letili na skeptike. Ja bih volao da su uklonili onaj spomenik zahvalnosti Francuskoj, da nije tamo na onom mestu zbog ponašanja Francuske prema nama, ali nemamo vremena da pričamo o tome i nije tema. Ma nema dileme da je ovo trebalo da se uradi, ako u takvom stanju, to onda je zaista u zadnjem času, ali možda ga vrate na Terazije, gde je trebalo da bude. Gde je trebalo da bude. Jeste, što malo ljudi zna. Dobro, sad već znaju. Taj pobednik je nekako stalno izazivao te nedoumice. Jeste, onda su beogradske gospođe i gospođice rekle da je nedolično da stoji na Terazijama go muškarac, pa su ga prebacili tamo, tako da. Meštrović se tada ljutio, on je rekao neka ga stave u šupu, ako je tako. Da, to je Meštrović imao nekakvu trougao nekakav koji je spajao neznanog junaka gore i spomenik i tu su naši neke veze masonske, ali nema veze neko oni njega obnove, ovo je dobro. Dobro, dobro. Imamo mi još jednu priču, idemo sa njom sada u Zemun, gde se ovoga jutra nisu pojavili organi reda i bageri na adresi porodice Demša. Tamo je bilo zakazano rušenje porodične kuće. Sećate se, nastavljamo praćenje naše priče od juče, u istom danu kada je trebalo da bude i sahrana Aleksandra Demše, koji je bio glava ove porodice. Rušenje je odloženo. Zašto? To zna naš Marko Novičić. U domu porodice Demša jutro su se probudili u strahu. Sa jednom jedinom mišlju. Sa mišlju šta me čeka danas da preživim. Ipak, umesto bagera, stigao je zaključak Sekretarijata za inspekcijske poslove Gradske uprave grada Beograda, kojim se rušenje odlaže. Zvanično obrazloženje jeste da inspekcija koja je naložila rušenje ne može da se utvrdi objekat koji je predmet rušenja. A ipak, ja smatram da je, i mi smatramo da je to pre svega razlog je medijski pritisak koji je usledio nakon što se saznalo za tragičnu priču porodice Demša.
Rušenje je bilo zakazano za isti dan kada i sahrana Kristininog oca, Aleksandra Demše. Lakše mi je zato što neće biti danas, ali mi nije lakše zato što to je samo odlaganje, znači da će se dogoditi. Ali imate ipak 60 dana da možda nešto promenite? Da, nadamo se da ćemo uspjeti nešto da promenimo za 60 dana i da će mi pomoći svi koji mogu da mi pomognu u ovoj zemlji da dođem do suvlasnika. Problem je upravo u tome. U porodici Demša kažu da je suvlasniku parcele na kojoj se nalazi njihov dom nemoguće ući u trag. Zbog toga legalizaciju kuće, iako je ona u potpunosti u njihovom vlasništvu, nisu uspeli da sprovedu, a upravo je to jedan od razloga što je sekretarijat za inspekcijske poslove odložio rušenje. Želim da pozovem, ne znam ko je sve nadležan u ovoj zemlji, ko sve ima funkcije u ovoj zemlji, svakoga. Poželim, pošto sam Zemunka, opštinu Zemun lično, eto, da pozovem isto da mi pomogne da pronađem suvlasnika placa, da rešim legalizaciju, jer prosto ja smatram da je to ljudski, pogotovo u ovom trenutku. Nadamo se da će ovaj slučaj i ova medijska pažnja naterati one koji imaju moć i koji mogu da spreče ovo, da se nađe neko rešenje koje je dostojanstveno čoveka i da će ova porodica ili nastaviti da živi ovde ili će dobiti adekvatnu kompenzaciju. Inače, kraj Gardo škule jutros je bilo gužve. Bili su tu članovi udruženja Krov nad glavom, ali i brojni građani, komšije, pa i navijači fudbalskog kluba Zemun, koji su došli sa namerom da spreče rušenje kuće porodice Demša. Ratko Dmitrović, direktor televizije RAS i dalje je sa nama. Hvala vam što ste došli u ovu moju novu kuću. Hvala na poziv. Da, tamo smo se redovno viđali, ali sa ovih malih priča idemo na velike. A kad se kaže velika, to je uglavnom politička priča, ono što je događaj dana danas. To je ta trilaterala i Zoran Zaev, Velji Rama na poziv Aleksandra Vučića u Novom Sadu. Jeste pratili to? Nisam. Imao sam danas neke aktivnosti. Kako ste to izgledali? Sam da su imali konferenciju za novinare, ali nisam gledao. Dobro, ćete da ja kažem. Dakle, ideja je ne, da... Ne, znam da je ideja da napravi neko mini Schengen na ovom prostoru. Šta je mali Schengen? Pa ne znamo, o to ih kaže šta oni planiraju. Pa planiraju da do 2021. prelazimo granične prelaze sa ličnom kartom, na primer. Makedonije, Srbije i Albanije. Da, samo mi... da li mi imamo granicu sa Makedonijom? Šta bi bio vaš odgovor? Ma, Srbija je zemlja koja još nema definisane granice. Ali imamo sa Makedonijom, sa Albanijom granicu. Sa Albanijom imamo granicu, pošto ja smatram da je Kosovo okupirani teritorij. Privremeno okupirani teritorij, nemam nikakvu dilemu da li će biti vraćan. Znači imamo sa Albanijom. Ako imamo sa Albanijom naravno, granicu... To je naša južna pokrajina pod okupacijom. Dobro, zašto su nam onda juče fudbaleri Crvene zvezde i ceo štab ostali na granici sa Kosovom? Zato što okupator ne da. Vrlo jednostavno. Ali da se mi vratimo na ovo... ja tu pa imam... ne, ajde da se vratimo na mali Schengen, da. Ja nemam ništa protiv, apsolutno i posebno, a to sam u kolima sad nešto uhvati, ako se odnosi na to na čekanje kamiona, 26 miliona sati da su kamioni čekali prošle godine na granicama, što je jezivo. Pa kad idete na granični prelaz, pa vidite kamiona negde oko 300, oni ljudi su 3 dana čekaju. Naravno, ako to može da se reguliše. Ali ja imam veliki problem sa Albanijom. Albanija je duboko neprijateljska država Srbije. To znači da imate i sa Edijem Ramom problem? Pa sa Edijem Ramom imam, naravno, to mi je početak. Edije Rama je, ali ja ne zaboravljam. Ja sam neko ko, nemam trgovinu, ne trgujem. Ja sam neko ko živi od memorije i moram da pamtim. Edije Rama je prošle godine slavodobitno u Prištini saopštio da je u stvari to jedna država, Albanija i Kosovo. Dakle, čovek koji direktno, ne samo on i oni pre njega, naravno, ja podsećam na podatak koji je opšte poznat da su... Ali da li to može da se promeni? Dakle, da li... Ne može da se promeni. Kada Zaev kaže Balkan više nije bure baruta i da je ovaj današnji susret to pokazao, da li je to ubedilo koga je trebalo da ubedi da je sve ide ka bolje? Ma ne znam koga Zaev može da ubedi. Zaev ne kontroliše ni Makedonije, kamo li da... Ali nema veze, da završimo... Ali neobičan taj susret danas. Za neobičan jeste. Da završim za Edije Ramu, dakle i za Albaniju. 250.000 dugi cevi u prvoj polovini i sredinom 90. godina Albanija je prebacila preko granice, to je podatak naših obavještajnih službi, i ubacila na prostor Kosova, gdje je kasnije to upotrebljeno u oružanom ustanku. Dakle, oni su neprekidno u kontinuitetu, komadaju Srbiju, otimaju Kosovo, imaju ideju spajanja, ne kriju to. Da li onda razumete omladinu DSS-a
koja je sa transparentom da Edi Rama je persona non grata krenula ka Novom Sadu. Oni su zadržani na naplatnoj rampi, tamo su ih držali sat jedan, a onda su ih poslali u policijsku stanicu gde su proveli dva sata, recimo. Pa to je informacija koja govori gotovo nevjerojatnu stvar da DSS postoji još uvijek. Pa dobro, ali vam se sviđa to što postoji i to što radi. Sve što je protiv Edija Rame, ja to podržavam. Dakle, to je čovjek koji, ja njega kad vidim, on meni iznervira, ne znam zašto. Dakle, zbog onoga krajnjeg licemera, on je političar, naravno, to se očekuje. Dođe u Beograd, priča jedno, čak u Beogradu, on kaže otvoreno, mi podržavamo nezavisnost Kosova, drugim rečima, mi smo tu da otimamo vama komad zemlje. Onda ode u Prištinu, kaže, ja sam za Veliku Albaniju, to je gotova stvar, to samo treba da ovaj, operacionalizujemo. Ali ja ne znam koliko vi znate o Edi Rami. Pa zar to ne rade? Jel vi znate kako? Ko je ono suštini? Ma, mislim, on je jedna, što bi rekao, naroda lamunja. Šta su njih trojica međusobno jedni o drugima govorili? Ja potpuno razumem inicijativu, ali se plašim još nečega što hoću da kažem, a tiče se i Makedonije i posebno njenog ovoga zapadnog dela i Albanije. Tamo nema opštine koja nema selo u kom se melje belo i onda transport ide preko Balkana. Jeste, mislim na drogu, naravno. Ne mislim na brašno. I snabdevaju, malte ne, celu Evropu. E sad, ako mi otvorimo te granice, tu imamo dva pitanja. Šta će da bude s tim belim? Da li će olakšati prolaz? I druga stvar su migranti. Da li to otvaranje omogućuje njima lakši prolaz? Dakle, to su neke stvari koje su krajnje logične, to ne sad ja sam nešto zabrinuten. To je elementarno da li se to i kako rešava otvaranjem granica, pa koja vrsta kontrole i tako. A čija je ideja mali Schengen? Mi se nadamo tom velikom Schengenu u Evropskoj uniji, velikom tržištu, to je bilo obećanje predizborno, a sada imamo mali Schengen i 4-5 miliona nekih ljudi s kojima... Ja se samo plašim da to nije nekakav ultimatum, neko naređenje iz inostranstva. A mi smo mali i mi smo ne možemo da se suprotstavljamo posebno u situaciji koju jesmo. Iz inostranstva nam je stigao gost, Grenell, koji je sad specijalni izaslanik Donalda Trumpa za... Jedan od specijalnih izaslanika. Pa jedan od dvojice, da. Koji je rekao, Beograd i Priština će morati blisko i brzo da sarađuju. Morati. A kako će on to da reši i da natera Beograd i Prištinu, ja bih volio da vidim. To Amerikanci imaju takav pristup, ono ko ne može to... Nema suptilne demokratije kod njih i politike. Ili ćemo mi bacimo bombe, ili ćemo da izlupamo os na drugi način. Ne ide to tako. Na kraju krajeva oni su dokazali da ne mogu da reše jedan problem koji se zove taks. Takse su uvedene i to nije nikakva tajna... Ne, takse... Da ostavimo sa strane. Zato što takse imaju neku ulogu u ovoj našoj političkoj priči, ko zna kako, ali ajde o Grenellu da popričamo. O taksama smo pričali stalno. A šta može on da uradi? Šta može Amerika da uradi? A što ga je Amerika poslala? Ali zašto bi Amerika, da li neko stvarno očekuje? Ja od početka govorim da tu nema apsolutno nikakve mogućnosti za postizanje bilo kakvog sporazuma, posebno ne takozvanog razgraničenja, odnosno podele Kosova, pošto ovo je eufemizam. Nikakve šanse nema, ne postoji. Dakle, ja to pričam od kad se pojavilo. Zašto kad nisu mogli, odnosno nisu hteli, da kažu njima skinite te takse i se nastave razgovori? Za neko očekuje da će Amerika koja je stvorila dakle, tu monstrum državu ili je Nemačka da kaže njima sad idete u pregovore i mora da se nađe rješenje. Znate što oni smatraju rješenjem? Da Srbija prizna nezavisnost Kosova, a da Kosovo eventualno ukine takse i da, a zato nije ispunjen briselski sporazum, da se Srbima da zajednica srpskih opština i to je taj veliki kompromis. Ali to jedan drugi čovjek ne smatra više kompromisom, on se sada pojavio kao novi akter i verovatno premijer Kosova. Da, Kurti koji uopšte neće da priča ni o zajednici srpskih opština, ni o razgraničenju, on priča o ratnoj odšteti i o Velikoj Albaniji. Zamislite da je Vojislav Šešelj pobedio u Srbiji i ovaj... koji zagovara i dan danas Veliku Albaniju i iza toga rezultata da kaže da, ja se zalažem i dalje za Veliku Srbiju. Ja mislim da bi to bilo izblokirano, potpuno uvedene sankcije iste noći i tako dalje. Ovaj momak dolje ceo život živi, on je inače vrlo interesantan čovjek. On sjajno, savršeno govori srpski, on govori engleski, on govori čini mi se i nemački, on je vrlo obrazovan. On živi svoje ubeđenje i spreman je da se žrtvuje. Ima jedan snimak. Njegovo ubeđenje je Velika Albanija. Ima jedan snimak gdje je on bio u zatvoru, kad je bio u zatvoru u Požarevcu.
gdje on kaže to što ste me osudili u razgovoru sa novinarima, kaže ne priznajem ni vašu zemlju ni vaš sud. Kaže osudite me koliko god hoćete, ja ću istrajavati na ovome, kaže nemam nikog straha, uradite šta god hoćete, vi ste fašistička zemlja. Dakle, ko to izgovori i spreman je da snosi posljedice, dobro, da li kada Mladić sedi u zatvoru i priča takve stvari, je to isto kao kada taj Mladić postane premijer i kada mora da priča odgovornije. Dakle, on može da promeni, očekujete da će promeni ploču. Ja ne očekujem. On nije ucenjiv. Haradina je bio ucenjiv pa se ponašao kako se ponašao. Ovaj nije. Ovaj će se ponašati još gore od Haradina. Dakle, ne vjerujem u bilo kakav dogovor, ne vjerujem da će Amerikanci naterati... Ali ovo što je Grenell juče bio na Kosovu, danas ovdje, i rečenica morat će blisko i brzo da se rađaju, to vama ne liči na ubrzanje procesa. Ma ništa mi ne znači, apsolutno. Dobro. Kako će morati, na koji način će da natera? Čitate li Handkea? Obožavam Handkea. Ja sam jednu dva sata... On je danas postao Nobelovac. Ja sam jednu dva sata, nisam verovao da je dobio Nobelovu nagradu, jer on je, ako se sećate, pre 4 godine trebao da dobije Nobela i onda mu je rečeno nisi dobio Nobelovu nagradu zbog odnosa prema Srbiji i Srbijom. To je čovjek koji odlazi u Veliku Hoču, ako, naravno, veliki broj ljudi zna, to je jedna enklava mala, predivna, na Kosovu, bio sam tamo. Odlazi u Veliku Hoču 3-4 puta godišnje i tamo je sa Srbima i odnosi im novac, odnosi im šta treba, ode do Orahovca tamo. Ali on više voleo Srbe ili Milošević? Ne, on je otišao, on je, ja mislim... Pričamo o 90. Zbog toga što je došao na sahranu Miloševića. Pa i na sahranu i zato što je išao kod Milanovića u zatvor i zbog svih njegovih izjava o Miloševiću. Ne, da li on više voleo Srbe ili Miloševića? Ma, Srbe, što pokazuje nakon Miloševićeve smrti. Dakle, njegov odnos gdje on ne menja, koji je napisao Pravda za Srbe, jedan esej koji... Dakle, to je čovjek koji u Evropi, u sferi kulture, za Srbe uradio, ako ništa drugo, legne nam na dušu. Ali uradio je mnogo više od toga i treba da ga poštujemo kao da je najveći naš pisac. Dakle, ja sam zaista danas srećen što je on dobio Nobelovu nagradu i Boga molim da je to nekakav nagovještaj, je neki promjena odnosa prema Srbiji. Da, ako mu ne oduzmu. Kad se sam... Ma neću mu oduzeti, ne verujem. Hvala vam najlepše što ste bili među nama. Vi ostanite. Do kraja emisije pričamo i o kupovini studentskih radova, ali i plagiranju fakultetskih diploma. Budite tu. I dalje među nama na Novo. I kao što je Ivan Ivanović rekao sinoć u našem studiju, šta je rekao? Obožavam live emisije. Kad ti je ovdje buba neka hodala. Jo, jeste, dobro. Da se ne ponovi, ne moraš i da me podsjećaš na to uopšte. Kad su bube u pitanju, nema Nataša. Ne da ti mladaš, dobro. Nema. E, dobro, nismo sigurni da li je ovu rečenicu juče ponovila i naša američka koleginica. Ona se zove Courtney Cube, inače radi na mreži NBC, ali mi obožavamo taj live koji smo dobili zbog toga što se njoj desilo. Ona je otišla na posao, samo da vidite. E, gledajte ovo. Otišla na posao da čita ozbiljne vesti o Turskoj i Siriji. Vidi ga. Their concern is that they want to have a Kurdish... Excuse me, my kids are here. Onda si izvinjava što je tu. Ali ona je pokušala nešto da ga skloni. Vidi. Their concern is that they want to have a Kurdish... Excuse me, my kids are here. E, dobro, da. Vidite moje dete ovde. U nastavku se vidi da je režija prebacila na mapu Sirije odmah. I u sledećem kadru deteta više nije bilo. Ne, ali zamisli da čitaš ozbiljne vesti. Pa ne, strašno. Pa ne znam ni kako je došetao tu. Tija iskuči, mama. Ja bi to mogla da zamislim. E, bi to uradilo. Naša naredna gošća bila je među 500 najboljih teniserki na VTA listi. Verovali ili ne. E, ali na kraju je odlučila da je tenis uopšte ne zanima, da oslušne neke svoje, u stvari, gene i da zapeva. I danas važi za jednu od najpristojnijih pevačica na domaćoj sceni i za Ilde Šaulić je godina u kojoj se zaovek otprostila od svog oca, čuvenog Šabana Šaulića. I... Milioni ljudi su već čuli njenu novu pesmu. Njena nova pesma se zove Suza, a u stihovima u stvari svi oni prepoznaju priču o njenom ocu. Ilda je danas naša gošća ovdje, među nama. Dođi među nas. Dobrodošla. Dobrodošla, Ilda. Izvoli. Izvoli. Jesi li ti imala ovako sa
tvojom čerkom ove scene da ti uskoči u sedmog koncerta kao naša koleginica? Pa iskreno verujem, kada bi bila ovde prisutna, sigurno bi ušetala i želela nešto da kaže, pošto izgleda je jako privlači scena i mikrofon i muzika, tako da sigurno bi i ona negde tu želela da bude. A takva je, jel? Jeste, živa, jako onako aktivna. Ali dobro, ja volim što je takva, to je baš fino. Ne beži od kamera. A ti tvojima jesi pravila slične scene? Ja pa ne znam, možda i jesam. Možda i jesam. U stvari, sećam se scene, u stvari, Samela je, to su mi posle naravno pričali, pošto je ona malo starija od mene, da u stvari kada se snimao film Sok od šljiva, da je ona bila sa njim u onoj čuvenoj sceni sa Miki Manojlovićem, kad su oni u nekoj, ne znam, ja mislim da je to bio neki, šta je ono bilo? Da li perionica neka ili tako nešto i njih dvojica imaju tu neki razgovor i da je ona u stvari bila na zadnjem sedištu i da je dva puta ovako malo nešto izvirila. Tako da mislim da je to uhvaćeno na filmu, ali to baš čovjek mora da obrati pažnju da bi je videli. Nisi ti nego sestra. E sad, ovo što je Nataša rekla na samom početku, to za tebe važi praktično od prvog momenta kada smo te upoznali. I zaista jesu komentari ljudi kako je Ilda pristojna, fina, prizemna. A zašto je to iznenađenje? Zato što to tako nije moralo da bude. Ti si odrastala kao dete, verovatno jedna od naših najvećih zvezda narodne muzike i praktično negde od prvih dana si bila pred fotografima, pred medijima. Mislim da ćemo mi neke od tih fotografija sada i videti. Ali kako ste vi o tome pričali u kući pa si ti danas takva kakva jesi? Pa evo, kao što ova slika ovde govori, mama je definitivno bila zaslužna za naše vaspitanje i definitivno je to nešto što čovjek ponese iz kuće i bez obzira na to, kao što si već i sama rekla, da smo odrasli u jednoj malo drugačijoj atmosferi, nekako bili istureni stalno i verovatno imali mnogo toga više nego što su imala možda neka normalna prosečna deca, ako tako mogu da kažem. Ipak smo negde, naravno, svo troje, to uvek volim da kažem, ostali normalni, prizemni, tako i vaspitani, da u našem okruženju su svi jednaki i da sa svima trebamo da budemo uvek negde na istoj ravni. Kad su nastajale ove fotografije? Ja, ovo je moj deda Mihajlo, to je mamin otac, Anela. Ja, ovo je neki od rođendana koje smo mi tako, eto, uvek lepo. Ona je moja mama. Ja mislim da je ovo bio moj, pošto sam ja tu. I ti si manja ili već? Ja sam ova manja, a Anela je ova tamo sa desne strane. Crno-bele slike. Da, jako lepa fotografija. A listaš albume? Je li imaš taj običaj? Da, volim jako, volim. Pogotovo, eto, dobro, sad gledamo svašta nešto, pogotovo poslednjih 7-8 meseci, ali volim da... Jao, i ovo je si... Što sam se zagradila, zato što sam mislila da će ona nešto mene tu da grdi. Ali to je lepa Brena? Ne, ne, to je moja mama. A to je mama? To je mama, da. To je moja mama i ovo je, ja mislim, neka prva naša naslovna strana za Sabor u to vreme. Zoran Kuzmanović Munja je ovo vekovečio i evo ga Mihajlo koji je bio mali dečkić, ja se znam da li imao godinu dana sa Nela. I ja koja se kao nešto tu spremamo za to slikanje. To je baš jedna jako lepa slika. Vidi, mama sam se troje dece, molim. Mama ozbiljna, da. Ozbiljna mačka, ja to volim da kažem. Moram to da primetim. Kad si poslednji put vidjela ove fotografije? Pa ove skoro, zato što sam, doduše, ova fotografija stoji kod mene u kući urambljena. Tako da onako ima svoje posebno mesto, da. To sam ja kao mala beba, Anela i mama. I u stvari ja jako ličim puno na moju mamu. To je nešto što je neverovatno. Ja kažem, sve što sam starija, čak smo imali jednu situaciju, moj otec i ja pre jednu godinu, dve. Zajedno smo bili na nekom putu i ja sam nešto žela da mu kažem i kako se okrenuo, on se nekako trguje. Ja kažem, šta je bilo? Kaže, jao, mislio sam da je Gordana. A ja kažem, nemoj da se plašiš, da sam samo ja. Sve u redu, to sam samo ja. Tako da sam da baš zaličila izgleda i njemu baš dosta na mamu. Da, rekli smo već, ova godina, to su neke stvari koje, nažalost, se dese i čovjek nekako, da, mora da nauči u stvari kako da živi sa tim. Kako se ti nosiš s tim? Ja, pa pravo da vam kažem, ne znam. Ja imam neku specifičnu, očiglednu energiju i ja kažem, valjda te život negde baca u neke vatre životne i situacije iz kojih, što ja kažem, ili si pokojnik ili si pukovnik. Ja kažem, u mom slučaju ja sam nekako se izdigla iz svega i nekako želim da idem dalje. I trudim se da radim isti posao, baš zato što smo nas dvoje bili u istoj priči poslednjih 10-11 godina i to je neko vreme koje je neprocenjivo koje sam provela sa svojim ocem. I ova pesma koja je nastala u ovom trenutku, iskreno, pre 7-8 meseci sam se i nosila mišlju da ja zaista više to ne mogu da radim i da to više nema smisla i da to nije to. Ja kažem, ja sam kasno negde to i krenula. To što sam uradila do sad, uradila sam i to je tako. Ali prosto, eto, nešto u meni govori da ja zaista i treba i dalje da se bavim muzikom i da je to nešto gde ja vladam onako kako najbolje umem i znam. I ova pesma je negde došla u pravom trenutku, iako je čekala 10 godina. Da, to je zanimljiva priča o pesmi, zato što ti si nju čula pre 10 godina i nisi bila šta zrela. Ne, nisam ja potpuno to negde ni razumela. I iskreno, u ovom trenutku nisam se ni setila ja tog teksta. Ja sam se setila samo melodije koja je bila jako lepa.
i podsjetila moje saradnike na tu pesmu. Oni su malo bili zgranuti, otkud ja sad toga da se setim pre 10 godina. Ali eto, ja kažem, ta pesma nigde nije ni otišla, negde je čekala da ja snimim. I kad sam čula, naravno, tekst, to je prava pesma za ovaj trenutak. A ti kad si, kako si ti reagovala kada si čula sebe da pevaš, Suzu? O, jako, jako emotivno. Jako emotivno i želela sam da idem onako da uđem u studio, čisto da ja to onako sama sa sobom odslušam i da probam da otpevam. Bilo je ja i suza i posle toga i smeha i svega i definitivno je odluka bila donešena da to treba da se snimi i da je to taj trenutak sad. Da, rekli smo već, odrasla si pored oca legende, napravila si negde svoje ime, ali vi kao porodica nastavljate da negujete to što je on ostavio za sobom. Da, i mislim da je to potpuno u redu i da tako treba da bude. Ti si najavila da ćete posvetiti posebnu pažnju njegovom YouTube kanalu. Tako je, zato što ima jako puno snimaka. Jeste, jako puno snimaka koji eto negde nisu eksploatisani i nekih privatnih naših snimaka koji su, eto, Bogu hvala na ovim telefonima i čudima koje danas imamo, pa to negde može da se sačuva. Tako da, eto, bit će toga još i naravno, ja kažem, eto, on je ostavio veliki trag i definitivno da njegova muzika će uvek negde ostati. Da. Šta sluša tvoja Ema? Kako ona muzika? Ona voli mamine pesme. Voli? Jako voli moj duet sa Lexington bandom, to joj se jako sviđa, sad je u tom fazonu, voli Stani dušo da te ispravim. I dopala joj se i ova Suza koju je čula onako u prolazu dva puta, ja sam to čak stavila na moj Instagram profil, zato što meni to bilo toliko interesantno da je ona upamtila uopšte taj tekst. Koji je onako malo i ozbiljan, ne malo, malo više i ona je to negde onako lepo dočarala. Jel zna ona kome je posvećena pesma? Zna. Zna i vrlo je onako bistra, ja kažem, za tako malu devojčicu negde tako mi deluje kao da je i svesna situacija da deka više nije tu. A kako ona ide, kojim stopama? Da li je ona sad ide ka tenisu, kao ti kad si bila mala, ili je već počela da sluša svoj gen? Pa moj suprug vuče na tu sportsku stranu, ali s obzirom da on bio u fudbalu, on je fudbalerka, boga mi fudbalerka, da. I slatka mi je skoro rekla, hoću budem fudbalerka i kad sam bila u jednom dresu, mnogo je bila slatka, ali neka ostane samo na tome. Pa ja ne znam, vidjet ćemo. Kaže, čovjek treba da osluškuje svoje dete i da ga onda negde usmerava kad za to već dođe neko vreme, ali muzika je negde prisutna, to vidim po njoj, da voli, da igra, da peva, da, jako. A si ti pevala kao tako mala? Jesam. Jesi? Jesam, i to kad vratim isto ovaj film, jesam. Stalno smo imali neke nastupe, nosili mamine štikle, sestra i ja, imale smo i grupu neku koja se zvala Kiss. Kao Ksenija, Ilda i Sanela, to ne bi bila drugarica naše. A, vič kako se. Eto, to je vidiš i novine. Tako da smo mi bile ta grupa i kao spremale se za neke turneje. Vi jeste, ali zanima je li Šaban pevao po kući? Da li pevači pevaju po kući? Pa redko. Redko da je on to nešto onako, možda sam za sebe nešto, ali vrlo redko tako da onako sad on kao nešto šeta pa pevuši. To redko. Ali je naravno bilo situacija kada smo proslavljali i sedeli po 2-3 dana i slušali i uživali u divnim pesmama i divnom glasu. Da li ti danas ljudi prilaze, na primjer, pa ti kažu da im svi kažu ti, jao, Ilda, meni svi kažu da ličim na tebe? He, dobra si, pa ne znam, možda ima. Nisi imala to? Pa bilo je. U stvari ima dosta, na primjer, dosta situacija je bilo da su dali ime po meni. Ja sam dobila ime po moje baki, ali eto ima dosta ljudi, pogotovo sad nešto kad sam putovala i po inostranstvu i da je tako valjda specifično im bilo. Čak su neki dali i Sanela i Ilda i koje je dobio i muško dete, zove se i Mihajlo. To su obožavaoci pravi. Tako da su baš veliki izgleda. Ali dosta Ildi sam upoznala, što je meni baš onako bilo interesantno. I baš ti kažu da je po tebi? Da, baš po meni. Ali ja kad sam bila devojčurak, meni je moje ime tako bilo nekako jao, Ilda, pa nema ni jedna Ilda. Da, sad mi je to lepo kad već čujem da toga ima malo više. Pa kad si mali, nećeš da si drugačiji, a onda tek shvatiš da je to... Da je posebno kad poradi. A onda da, sad iz ove perspektive to izgleda drugačije, da. Da, pitamo te to da li su ti prilazili i govorili da liče na tebe, zato što nam je... Pa imali smo nekoliko sličnih, smešnih odgovara ovde. Ceca Bojković nam je rekla... A da, to je potpuno nevjerovatno. Ovako pitamo ljude. Znaš, nikada ne znaš šta će da ti kažu. Ceca Bojković je nama ispričala da postoji njena dvojnica koja se vozi taksijem po Beogradu i da je njoj, kako nam je rekla, 3-4 taksista reklo da su vozili tu ženu i da joj kažu... Jeste vi Ceca Bojković? Ona kaže, ne, ali mi svi kažu da jako ličim. Znači, postoji dvojnica Ceca Bojković. Pa sigurno da postoji. Pa mislim, sigurno da mi svi negde imamo nekog svog dvojnika. Ja to verujem. A Mima Karadžić nam je rekao, pa jeste, došao mi jedan i rekao, svi mi kažu da ličim na tebe, Mima, a ja ga gledam, mislim... Pa nema nikakve veze. Ne, kaže, ja mislim, ja sam ljepši. Kako je mnogo ružan. E pa da. A dobro, da pozovemo mi vas još jednom da nam šaljete vaše fotografije, vas ili nekog vašeg, majka, tetka, kuma, ako liči na nekog, pošaljite nam te fotografije, zato što mi obećavamo da ćemo vas upoznati sa vašim poznatim dvojnikom. Ili na Facebook, ili na Instagram nalog, među nama, donja crta S...
Je li tako? Sad nema, obično ih čitamo ovdje piše. Među nama donja crta Nova S. No, a Nova S. Tako je. Ne moram ovih gore da čitamo. E sad, ide jedan deo emisije gdje ćemo biti dobri, plemeniti, gdje pomažemo. Malo smo i blesavi u tom delu, znaš. Nema veze, dobra. I taj deo se zove Igre i po peti. Skupljamo, Ilda, ovoga meseca novac za Institut za neonatologiju. U tome nam pomaže naša SBB fondacija. Do sada smo skupili, jel beše, 80.000 dinara. 80, danas bi trebalo da imamo 90.000. Ajde, moramo. E sad, šta se od tebe očekuje? Pa ne mnogo. Pa očekuje se u stvari od Ilde da završiš rečenicu koju ti mi zadamo. Dobro. I hoćemo da probamo kako to, na primjer, izgleda. Ajde. Čekaj ovako. Sad ti ćeš mene da pitaš. Ja ću tebe da pitam, pa će onda Ilda da radi to što ti kažeš. Ceo dan me muči. Ceo dan me muči, kaže, tačno znam šta ću da kažem, tako da ja sad živam. Evo ti, već ti piše. Maja Nikolić jednom prilikom mi je rekla. Crkni. Rekla mi je crkni i to, taman je trebalo da se uključimo. Nemoš dokaze za to. To je bilo ono pre dva dana kad sam vam rekla, nemate pojma šta mi je rekla. Ne diram i nema dokaze za to. Jesi mi rekla, pa nemoš da lažiš. Nema dokaze za to. Pa ja sam svedok, ne treba meni dokaz. Jer ako bih sad ja rekla da sam ja tek, ako bih ja potvrdila, morala bi da pričam šta je pre toga bilo. Ja treba da pozdravim gledalce, a minut pre toga mi rođena kuma kaže crkni. I ja šokiram. Evo, još uvek. Još uvek? Da, ali dobro. Nemoj tako. Čekaj. Znači, Ilda, ovdje će se pojavljivati rečenice za tebe. Da vidimo. Evo ovako, prva je, žao mi je što nisam snimila pesmu. Koju? Pusti me da nađem srcu lek, ali nisam ni mogla, ta pesma je snimljena pre 30 i nešto godina, verovatno. Pusti me da nađem srcu lek. Tu pesmu volim, jako. A nekasnije, ako je neko snimio pa si rekla... Pa sad od ovih novih, pa iskreno ne znam. Ja negdje imam svoj senzibilitet malo drugačiji od ovoga što je aktuelno. Tako da se ja nešto ne uklapam u ove nove tendencije. To sve je drugačije kod mene. Tako da iskreno ne znam od ovih novih nešto što bi rekla pa da sam nešto propustila i nisam mnogo iskreno. E, a pitanje broj dva. To je rečenica broj dva. Jutros kada sam ustala iz kreveta, pomislila sam. Kada ću se naspavati? Ali to je istina. Zato što devojčica je imala ludu noć i nas dve smo se družile. Onako, boga mi, dva, tri puta noće su više navrata. Mama malo me nuna i malo da pije mleko, malo ovo, malo ono. I tata, naravno, koji divno i mirno spava u spavaći sobi, ne reaguje. Tako da je to stvarno bila prva misa od jutra, samo da se naspava malo. Dobro, nije bilo ono, ja moram danas da gostujem među nama. A ne, među vama mi je odlično. I mnogo ste slatki i pravi tandem, tako da je ovo fenomenalno. Duša si pravi. E, broj tri? Broj tri, evo sad ćemo da ga vidimo. Svi misle da ne psujem, ali... Lajem kao pas. Ilda, ti! Čekaj! Da, umem kao kočijaš. Znači, iznenadili biste se. Stvarno, situacija je različna. A ono u saobraćaju ili i šire od toga? Pa dobro, baš šire nije toliko bilo često, ali zaista kad me dovedu, ja kažem, stvarno imam dobar prag tolerancije za neke stvari, ali sa primitivcima definitivno moraš biti primitivan zato što te drugačije ljudi ne razumeju. E, onda se Ilda pretvori, što kaže, kada Erik pojede bananu, postaje bananamen, tako i ja kad se pretvorim, mislim, valjda se ljudi izgranu, onako malo ustuknu, pa kao jao, ti tako mirna, tiha, kao šta ti je. Ali dobro. Kada čovjek psuje tako, ili deluje, ili efikasno? Pa, bude nekad. Bude možda kad ih ti iznenadiš, jer evo sad ću mene iznenadila, stvarno. Ja sam mislila da će odgovor biti, svi misle da ne psujem i u pravu su, u stvari. Pa nisu u pravu. Nisu u pravu. Nisu, rekla sam kako jeste. Zaista je bilo situacija raznih, da i sam u sebe iznenadim šta mogu da izgubim. Ilda dobija poštenje, ove, pojene na iskrenost. Pa neću sad. Ali ovo sve govori. Ruka pokazuje redom. Redom se ide. Rukama pokazuje. Pantomimom opsi. E, a idemo sljedeće. Ima još dva. U početku se činilo kao dobra ideja, ali se već danas kajem zbog... Zbog čega? Mora nešto da bude. Zbog... Što sam došla u ovu emisiju? Ne mogu to, ne, tamo posla. Šta ćemo kao dobra ideja, ali se danas kajem... Pa ima nešto što bi promenila, nešto što si uradila, nije trebalo da si uradila, nešto... Pa zbog verovanja nekim ljudima. Eto.
I nekako imam izražen taj neki instinkt za neke stvari i za ljude. I prosto to prvo moje, ono što mi padne, to uvek na kraju ispadne tako. I kad sebe poslušam u startu, budem u pravu. I čim kao pustim to malo da kao prevagne, pa kažem, neka, pa ipak ću ja da se upustim, pa ipak to nije tako loše, pa ipak oni imaju tu nameru koja je zaista lepa, na kraju zaista uvek se razočara. Da. Tako da mislim da je to za neke situacije... Ko te najviše izdao u životu? Pa poslovno je bilo nešto. Poslovno i nekako ja uvek... A to je da kako bi osjeti dobro dok je poslovno. Pa jest, iskreno. Iskreno jeste, ali opet razočaraš se. Znaš, negde očekuješ od nekih ljudi nešto... Ali opet to razočaranje bi mnogo teže. Sigurna sam da bi ti palo da je negde među prijateljima ili slično. E pa, hvala Bogu, nije bilo takvih razočarenja i nije bilo tih. Onda nemoj da radiš sa prijateljima. Nemoj da napriš grešku koma. E, ja pa da onda prijatelji imaju poslova. Ali ja imam puno, puno... Moji svi Tako da mi smo svi negdje tu povezani, ja kažem i... Tako nije slično. Ona se od svog kuma ne odvaja ni poslovno, ni privatno. Ni privatno. I od Miloša Nadaždina, kome sam isto tako kuma, i Dušana Lazića koji je krstio moju devojčicu. Tako da ima tu puno kumova. Kod mene baš puno. Sa kojima blisko sarađuješ. Blisko, blisko sarađuješ. I super su ti kumovi, da ti kažem ja. Jesu, Boga mi najbolji. Jesu, da pozdravimo tvoje kumove. Spremi se za poslednje pitanje. Ajde. Možda si već dala možda odgovor. Da. Evo ga, dijamanti nisu najbolji ženi ni prijatelji, već su to... Briljanti, šalim se. Ne. Može. Pa i neka budu, što da ne. Ajde, kao briljanti, malo. Briljanti, neka budu. E, sad da vidimo, da li smo osvojili još 10.000. Da li smo nešto osvojili? Pa moramo osvojiti kako. Pa bilo si iskra. Jesmo. Jer jesmo, to je to. 10.000 za Institut za neonatologiju. E, pa divno. Hvala ti što si bila naša gošća. Hvala vama i meni je bilo zadovoljstvo. No, hvala. I vidimo se još. Hvala, draga Ilda. Sad da vam... Otkrivamo vam šta je glavni uslov za mlade glumce ukoliko žele da ih angažuju u domaćoj seriji Žigosani u reketu, ali i gde zajedno odlaze. Jedan se zvuči kao vic, ili Bosanac. Da, bukvalno početak vica. Bosanac, Srbin i Hrvat nakon snimanja. E, sve to naravno je saznao naš Danilo koji je bio padobranac na snimanju druge sezone serije koja kad kreće, znamo? Uskoro. Za sad uskoro. Gledajte na novi. Ćete gledati. Danas vas vodimo na novi teren, trenutno najpopularnijeg televizijskog košarkaškog kluba Radnik. U toku je snimanje novih 45 epizoda serije Žigosani u reketu i mi smo danas padobranci upravo na ovom snimanju. Ne moram skinem naočare. Jesi li navikao na te? Prosto su, da. Dobre su, znaš. Mislim, nekako mi daju neku posebnost u ovom liku. Da li ova rekvizita postaje tvoja nakon snimanja serije ili sve ovo mora da se vrati? Mislim da sve mora da se vrati, ali vjerujem da kad konačno završimo Žigosane, mislim, u smislu, kad ih zauvijek završimo, kad se završi ta priča Žigosane, rekli to, ja mislim da ću dobiti na poklon bar te naočare. Nadam se. Kada si upisivao glumu, jedno je bilo sigurno, s obzirom na to. Koje su tvoje fizičke predispozicije? Češ kad tad glumiti košarkaša? Da li je ovo prva uloga košarkaša? Jeste. Negdje sam mislio da sam zakasnio ovo kad sam gledao ovaj film. Bićemo prvaci sveta i mislio sam. Snimljeno je već nešto o košarci. Tako da, ali ovo nisam. Samo me zanima, kako radiš, funkcionišaš pod pritiskom? Pod pritiskom funkcionišem... Loš. Ajde da vidimo, možda se nešto to popravilo. Dobro. Dok gledamo te vaše finte i sve akcije na terenu. Mene zanima da li je, iz kog puta se snimi, na primjer... Goksino zakucavanje. Evo, mi imamo, znači, ovo iz prvog puta šta god da bude. Dogovaraš se da emitujemo to na Novo S. Apsolutno. Da vidite koliko zapravo lažemo. Koliko da vidimo sada kako izgleda ovo to zakucavanje. Ajde. Ako vidio si Jovana kako zakucava, da li ti možeš da ponoviš nešto slično? Pa, zakucavanje ne, ali jutro smo vežbali Jovan i ja, ja sam mu dobro asistirao na zakucavanje. Tako da neki ale-up i tako dalje možda će ući u seriji ako nam uspije. Koliko si visok?
194. Izgleda je uslov za žigosane da budeš bar preko 185. Pa preko 185 moraš da budeš. Ja dolazim kao neka ozbiljna četvorka, tako da evo, vidjet ćemo. Moraš nešto ovaj da nam obećaš, to je da prilikom sljedećeg razgovora zakucaš bar upola dobro. Ne, a mogu da dam trojku, sigurno. Si snimio? Stačka, moraš ponovo, nije ovaj preskočila traka. Pa vi mislite da se mi foliramo ovdje, a? Svaka čast. Pa upravo ste razgovarali sa Markom Todorovićem, ali pojačanje u glumačkom i igračkom sastavu u seriji Žigosana na Rekatu. Ima još poznati glumaca, kao što su Kristina Popović, zatim Jelena Đokić, Miša Samolov i da sad ne otkrivamo i ne nabrajamo sve, ali ovo imena već zvuče dosta ozbiljno. Dobro, to su neki ljudi s kojima ste vi već uspešno sarađivali se, da li očekujemo i Strugara kako je tu Kristina? Ne, za sada ne. Poslednja epizoda prve sezone serije Žigosani u reketu završava se tako što naš dragi sagovornik Enes unosi zapravo vaš lik, unosi pravu pometnju. I negde to je glavna ta kvaka zbog koje svi jedva čekamo i nastavak serije Žigosani u reketu. Pa red je bio, brate, dragi, red je. Malo su se one uljuljkali, ono, malo iz kancelarije u kancelariju. Kad se nađete na setu, šta su vam teme? Mimo scenarija. Mimo scenarija. Pa mi, evo, Nebojša nas je vodio skoro, išli smo na jednu dobru janjetinu. Gde? Kako se to zove dole? Prema... Mladenovac. Mladenovac, bravo. Zna najbolje. U Mladenovac. MB. U MB smo bili na janjetinu, stvarno smo super uslužili. I onda uvijek gledamo tako kad imamo neke slobodne dane da je nekako ispunimo sa tim druženjem. Imam jedan problem fizičke prirode, molim vas ustanete. Samo pokažem, pošto sam bio da sad najniže kad god stanem pred svog sagovornika, vi ste mi tu bar negde bara bar. Jer smo sa Jovanom snimali i Markom Todorovićem i to je bilo malo... A oni nisu normalni za glumci. Da, oni su neprirodni za glumci. Neprirodni. Hvala, najlepše nadam što ćemo jesti tu jagnjetinu mladinu. Hoćemo, hoćemo, viš koliko imam teksta. Viš kad mi napišu ovakve komade teksta, to je, razumiješ? I kako se sad ovo sve pamti? Ne znam ja kako se to pamti, majke mi. Ja sam se odvikao snimanja i onda idem to u kuću učim. Kad hodam po ulici, onda to ponavljam, onda nemam pojma. Ali to vidjet ću. Je li ovo neka povreda na snimanju ili... Da, to sam suštino. Tako da, dešava se. Hvala mnogo. Ajde, i... vama želim svu sreću da uspijete i pošto ste vi regionalna televizija, morate raditi sa mnom. Kadar kreće, tako da će ovaj kadar morati da se prekide. Hvala, najlepše, družimo se ponovo. Hvala, dođite. Među vestima dana našlo se i tada je sindikat zaposlenih policije podneo krivičnu prijavu protiv glumca Branislava Todorovića zbog... Trifunovića. Šta sam rekla? Todorovića. Ali je Trifunović. Dobro, to mi je zbog ovih žigosanih. Zbog toga što je prema njihovim tvrdnjama tokom izvođenja predstave Pad pocepao srpsku zastavu. Tako da mi danas razgovaramo sa Banetom ovim povodom, a naš Danilo Mašojević je sada sa njim. Danilo... Majo i Nataša, predstava Pad se igra od decembra prošle godine. Sporno je gostovanje ove predstave 3. oktobra u Leskovcu, a u krivičnoj prijavi kao dokazi navode se medijski članci i izjave. Mi razgovaramo sa Banetom Trifunovićem. Bane, da li si pročitao krivičnu prijavu koju smo bili u prilici i da vidimo na internim portalima danas? Da, već sam pročitao. Pa nije, smijem se zato što je stvarno smešno. Mislim da je stvarno, koliko god da je... teško i tužno živjeti u ovom trenutku u ovoj zemlji i pod ovim uslovima i u svemu gde živimo. Ovo obrazloženje koje sam danas pročitao je jako smešno. Nije problem bila ta predstava u Leskovcu. Ta predstava je bila odlična. Sa te predstave su ljudi izlazili uplakani. Sa te predstave su ljudi promenili. I to je ono što je meni najvažnije. Sad ko je, zato što je jedan neki polupismeni dopisnik RTS-a nešto izgovorio dok je izlazio, niko nije izašao i bile su ovacije. I to je ono što meni drago kao glumcu. I tako je svaki put kada igramo tu predstavu. Tako da nemam više, ne znam više šta da kažem. Da razjasnim onima koji nisu gledali predstavu, a nažalost njih je daleko manje od onih koji čitaju ove tekstove. Mi smo danas pokušali da pronađemo jedan tekst, jedan videoklip, članak, gde se vidi scena tvog cepanja zastave. Nismo to pronašli zbog toga. Možda ćemo na suđenju to da vidimo. Znaš, baš da vidimo taj trenutak, pošto su im to izvori, mediji, kako su rekli, medijski natpisi i već ne znam šta. Znači, doneće Informer na suđenju.
Ali da razjasnimo, da li te scene uopšte ima u predstavi? Ne, naravno da nema. Ja zato se i radujem. Mislim da će, valjda ako postoji neki normalan tužilac u ovoj zemlji, će se nasmijati na to. Ali zamislite to suđenje gde će ovi iz policijskog sindikata i još ovi drugi neki prijatelji i drugari da dođu se od naslovnu stranu Informera i da kažu evo ga dokaz da se nešto desilo. Tako da, kako vam kažem, mislim da je ovo samo jedan linč koji se desi u pravom trenutku kad njima odgovara, jer se dva dana pre toga desila neka jahta sa nekim drugim patriotama koje su sedele sa nekim drugim kvazi neprijateljima i tako dalje, bar kako narod misli ovde. I mislim da je ovo samo poslužilo da ja sam eto nekako idealno se namestio da budem domaći izdajnik i neprijatelj i to je sve u redu. Veruješ da je to glavni motiv koji je pokrenuo zapravo celo ovu priču? Pa ja ne mogu da nađem, mislim, oni mene ne vole pa me ne vole, ali mislim da se ovo sve nekako namestilo baš u pravom trenutku kad njima treba. Oni jesu spin majstori i spin doktori i uvek to rade za poslednjih 7-8 godina, tako da je ovo verovatno, ovo im je baš trebalo da mi zaboravimo malo na jahtu, da zaboravimo malo na neke druge stvari. I kad god imaju priliku da to urade, to će uraditi. Šta kažeš novinarima koji su te danas pozvali da prokomentarišaš ovu krivičnu prijavu? Pa ne znam, ja nekima sam slao ove dopise iz krivičnog zakonika, pa nek pročitaju da ja ne komentarišem, ne znam ja šta to komentarišem, potpuno je besmisleno. Druga stvar je, ne mogu da vas optuže za nešto što niste uradili, tako. A imam pravo to da uradim. Ako je to već kritički, čak tako piše i u zakonu. Pa ja mislim da ovoj zemlji ima dosta problema koje bih ja volio da stavim u predstavu. Ako ta predstava iziskuje i to rešenje da eto u jednom trenutku možemo nešto da uradimo sa tom zastavom, ne bismo li iskazali svoj bunt, ja ću to uraditi. Ja nemam s tim problem. Mislim, to je moje umetničko pravo. Kome se ne sviđa, ne mora da gleda to uopšte, naravno. Ali ja, ako želim da progovorim o problemima u ovom društvu, to ću se truditi da progovorim i sa scene na kojoj faktički živim. Tako da je to moj način borbe, a ne znači da mrzim ovu zemlju, naprotiv, baš zato i pričam ovoliko o njoj, zato što se borim da nešto ovde bude, ako i kako moguće, bolje. I kada sledeći put igrate predstavu Pad? Pa predstavu Pad su nam već otkazali u Crnoj Gori jednu predstavu, recimo Herceg Novom, jer su čuli da se ne znam šta radi. Sljedeću igramo 20. u Banja Luci na nekom festivalu i još dva gostovanja u Crnoj Gori. A iskreno kažem, posle svega ovoga ne znam ko će nas zvati. Mislim da niko u Srbiji nema hrabrosti, jako je predstava odlična, ali zaista odlična. Ne zato što ja igram, nego zato što mislim da je jedna od boljih Kokanovih predstava. Ne vjerujem da će jedno pozorište, dom kulture ili bilo ko imati snage i hrabrosti da nas pozove, što već dovoljno govori o tome gde živim. Bane, hvala ti najlepše što si izašao sa snimanja filma. I da, izvinjam se, nisam se obukao za vas i zbog Maje i Nataše, nego sam stvarno na snimanju filma, tako da to je to. Ovo je 41. je u pitanju, tako da je to. Hvala ti što si 41. došao u 2019. To je sad popularno, da, teleportovao sam se. Teleportovao si se, hvala ti najlepše. A ko želi da vidi šta se zapravo dešava u predstavi Pad, kao što ste čuli od Baneta, to može već da učine 20. oktobra u Banja Luci i bit će još igranja do kraja ove godine. Majo, Nataša? Pa ništa, mi smo se tamo ponadale da se on doterao zbog nas. To se razočarala si. Hvala, Danilo. Hvala ti, Danilo. A od nedelje nešto novo kod nas na Novoj. Tačno u 13 časova gledat ćemo emisiju Zdravi sa doktorkom Katarinom Bajec. I naše gošće su doktorka Katarina Bajec i Olivera Draganić, a one su obe i urednice i koautorke ove emisije, s tim što je jedna doktorka, a druga je matematičarka. Hemijski inženjer. Hemičarka. Mada ste kod nas doktorke. Na televiziji ste doktorke. I kako izgleda to? Ajde ovako, prvo da vas pitam, zašto svaka televizija ima emisiju? Da, mislim da ima svaka. O zdravlju, je li tako? Skoro, da. E, ali nijedna emisija nema hemičarku i doktorku u tandemu. Šta je još posebno kod vas? Upravo to. To i? Što je emisija o zdravlju koju prvi put vodi doktor, lekar. Ja mislim i u Srbiji i u regionu da je to slučaj. I lekar koji će u stvari na jedan način koji je svima prihvatljiv, običnim gledalcima, da govori o stvarima koje nas sve zanimaju. Pre svega o zdravlju, o novostima u medicini, aktuelnostima raznim, dolazit će gosti
iz sveta medicine, stručnjaci eminenti iz Srbije i sveta, pacijenti, javne ličnosti koje su takođe pacijenti, tako da je to nešto što će razlikovati ovu emisiju od svih ostalih. Emisiju vodi doktorka, je li tako? Da. Olja je žena iz senke. Tako je. Da. E sad, Katarina, ovo što je Olja rekla, je li to najteže upravo običnom čoveku, običnom gledaocu, na neki način na koji on to može da razume, objasniti ono što svakoga zanima, a zdravlje stvarno zanima svakoga od nas. Jeste, to i jeste u suštini negde proizvelo našu ideju, jer negde, mislim, prvo da kažem da je zajednički imenitelj za mene i Olju da smo išli u istu gimnaziju, tako da smo tu negde povezane matematikom, a onda se ta saradnja dalje izrodila. A se družite li tad? Dugogodišnje prijateljstvo i porodično i ovako naše individualno. Da se vratim na vaše pitanje. Zdravlje je nešto što interesuje sve, ali u suštini sve emisije koje postoje negde podrazumevaju da se pacijentu, to je profesionalna deformacija, da se gledalcima serviraju neki stručni termini koji oni najčešće ne razumeju. I kada odgledate tu emisiju, posle emisije vi nemate nikakvu konkretnu poruku. Vi znate da se tu pričalo, recimo, o šećernoj bolesti, ali vi ne možete da izvučete srž. I uvijek se jedna ista priča. Jedna ista priča. Stalno se priča jedna te ista priča i ljudi, gledaoci, ostaju bez konkretnog odgovora. To jeste nas podstaklo da uopšte uđemo u celu ovu priču, jer neko moje iskustvo kroz kliničku praksu gde pacijenti lutaju baš u nedostatku pravih informacija i izgube neko dragoceno vreme i onda i dođu na pravo mesto, ali meni budu ruke vezane da im pružim maksimalnu pomoć. Zašto? Zato što nisu imali pravu informaciju. I upravo zbog toga cilj naše emisije jeste da kroz emisiju shvate ako neko ima povišen šećer, ok, on mora da zna koji su sve neki pregledi, koraci koje on mora da prođe. Dobro, da, ali uglavnom im te savete po televizijama daju voditeljke, voditelji, kolege koji... Oni ne razumeju, mislim... Sada će imati doktorku koja će im odmah pričati. Pa to jeste, jer znate kako, vi kroz praksu se sretnete sa 1001 pitanjem i onda znate šta je bitno, šta je nebitno i tako i usmeravate temu koju ćemo obrađivati. Naprimjer, Olja, koja je to prva tema? Za prvu emisiju ove nedelje u 13 sati. Prva tema će biti lepota i duh. To je početak. To je početak da bude vedar. Čekaj, ozbiljna tema. Vedar, ozbiljna tema, ali vedrija. Mi smo hteli da uplašimo u stvari gledalce odmah sad sa nekom... Sa teškim temama koje već od sledeće epizode kreću. I šta onda, lepota i duh i ko o tome priča? O tome priča. Da smo čule da imate fenomen. Da, imamo fenomen. Katarina ne bi da otkriva, ja bih. Čekaj, pa moraju ljudi da znaju da se spreme za nedelju. U prvoj epizodi će biti Anica Dobra. Wow. Sve su gosti koji nisu često na televiziji. Da, često na televiziji. Biće Filip Cepter. Biće profesor doktor Ljubić. Biće doktorka Biljana Đurđević, biće kneginja Jelisaveta Karađorđević i Tamara Dragićević. Odlični su vam gosti. Jesu. Ja jedva čekam. Stvarno jesu. Ne, pa bravo. Stvarno super. Pa dobro, srećan vam novi početak. Hvala. Mi smo naši prebrodili i evo sad smo već komotne. Vidimo, tako je. To i vama isto želimo. Hvala. Brzo se dođe u tu fazu. Gledamo vas. To nam je drago da čekamo. Da, gledamo. Ne, znači da će svi da vas zaustavljaju na ulici. Da pitaju za... Doktorke, da li možemo... Da, smo čuli da i Olju već pitaju. Je li tačno da već traže savete? Tačno. Pre sad ste tek gotove. Kad Olju sredite, ne pitajte, sve mu hemije. Hvala najlepše. Hvala vam. E sada, naša televizija u Crnoj Gori, Nova M, na kojoj nas možete da pratite svakog radnog dana od 6:30 uveče, proslavila je prvu godinu emitovanja. 9. oktobar je njihov dan i prošle godine baš tog datuma postali su ponosna članica United Media Grupe. Tim povodom, direktorka televizije Nova M, Ivana Šebek, je rekla kako se u Crnoj Gori ističu najskupljim i najkvalitetnim programom i da im je imperativ da se na taj način još više učvrste na crnogorskom tržištu. E, mi sad ovde čestitamo kolegama i želimo im još veće uspehe i najgledanije minute, sate u Crnoj Gori. Jeste. Ostanite sa nama.
Ovo je poslednja vest. Premijerka Ana Brnabić postala je danas član vladajuće Srpske napredne stranke. I tu vest premijerka Brnabić je objavila na svom Instagram nalogu na slici gde sedi za laptopom i popunjava svoju pristupnicu. Ana Brnabić je i ranije najavljivala da razmišlja o tome da postane članica SNS-a. A sumnjive diplome. Gorući problem visokog obrazovanja u Srbiji. Stigao je taj problem i u jednu malu opštinu u Vojvodini i vidjet ćemo sada... Da li na lokalnom nivou ovakve priče ostaju bez ikakvog epiloga ili je stvar potpuno drugačije? Gledamo u priči koja sledi. Sve je počelo od anonimne krivične prijave protiv Zorana Petkovića, člana opštinskog veća u Bačkoj Palanci, biranog sa liste SNS-a, a koji je zaposlen i u javnom komunalnom preduzeću. Prijavom je ukazano da je Petković tom javnom preduzeću dostavio falsifikovane diplome srednje škole i fakulteta. Te navode za Novu S potvrdili su u tužilaštvu. Policijska stanica Bačka Palanka izvršila tražene provere i dostavila je ovom tužilaštvu izveštaj iz kog proizilazi postojanje osnova sumnje da je Petković Zoran izvršio dva krivična dela falsifikovanje isprave iz člana 355 stav 2 u vezi stava 1 krivičnog zakonika. Petković je postigao sporazum sa tužilaštvom i po načelu oportuniteta uplatio 200.000 dinara u humanitarne svrhe u zamenu da ne bude krivično gonjen. Time je priča pravno-formalno zatvorena. U javnosti je tada tek otvorena. To je preko društvenih mreža uradio Uroš Malinović, nekadašnji zamenik predsednika opštine u vreme prethodne vlasti. Da je ovo pravna država, on bi bio smenjen sa mesta većnika, on je lokalni ministar za komunalne delatnosti, dobio bi otkaz u javno-komunalnom preduzeću i morao bi verovatno da vrati pare koje je dobijao, lažno se predstavljajući da je nešto što nije. On sa svojim znanjem, kompetencijama i obrazovanjem bi mogao možda da kosi travu ili pere ulice. I to je pošten posao za njegov nivo kvalifikacije, to je bilo sasvim dovoljno. Predsednik opštine Bačka Palanka Branislav Šušnica u telefonskom razgovoru ustvrdio je nekoliko puta da diploma na osnovu koje je 2016. godine Zoran Petković imenovan za opštinskog većnika nije sporna te da je neće ni proveravati i još je rekao da ne želi da komentariše, kako kaže, priče rekla kazala. Kada smo mu predočili da nam je potvrđeno da postoji osnov sumnje da je Petković izvršio dva krivična dela falsifikovanje isprava, Šušnica je ostao pri svom stavu i bez komentara. Građani su imali komentar, ali na temu kvaliteta komunalnih usluga u Bačkoj Palanci. Oni najnezadovoljniji slamku spasa vide u poseti predsednika Vučića. Možda vi niste za njega, ali ja jesam. Samo da prođe, da vidi, ne mora ništa više da se nešto radi. Pa ovo nije normalno. Kerovi seru, ideš, dizvineš i staješ na to. Prljave klupe, nema vode, nema WC-ova, nema ništa. Građani nemaju informaciju o slučaju opštinskog većnika, ali imaju stav o plagiranim diplomama pojedinih nosilaca javnih funkcija. Da mi je rod rođen, ja bih ga strpao u zatvor. Što bi neko ko se školovao bio na birovu, a oni da zauzima njihovo mesto. Ako to postoji, ja stvarno ne znam kako su to ti ljudi radili, tako da to je njihova stvar, ali šta je tu? Ima li osoba sa plagiranom diplomom kredibilitet za obavljanje javne državne funkcije ili diplome, kako je to ocenio predsednik Srbije u svom autorskom tekstu, uopšte nisu važne? To je naša tema. Dakle, ko su ljudi koji falsifikuju, koji plagiraju, koji kupuju diplome? Znamo zašto ljudi lažu, kradu, pokušavamo to da razumemo, ali ko kupuje diplome? Danas o tome razgovaramo sa Srbijankom Turajlić, profesorkom u penziji. Dobar dan i dobro nam došli. A sa nama je Oliver Tošković, psiholog sa Filozofskog fakulteta. Dobar dan i vama. Dobar dan. Hvala što ste među nama. Vi ste se smejali gledajući ovu priču. Od muke? Od muke, da, mada je bilo i par simpatičnih komentara za kvalitet komunalnih usluga. A zapravo ja na koji se možda i najviše nasmeo jeste gde svi ljudi traže spas danas, a to je da se pojavi lice predsednika, što nam zapravo... Samo da ga vide. Da, samo da ga vide, pa poništit će vjerojatno i diplome sve. Da, to nam je otvorilo drugu temu, da. To ćemo dodamo za neku sledeću temu, a profesor Krivić, šta kažete? Ja moram priznati da sam iznenađena. Dakle, ja znam da postoji to neko
mogućnost da se vi nagodite sa tužilaštvom i možda to i ima nekog smisla, ali da se ništa ne učini kao posljedica toga da on ostane i dalje zaposlen i verovatno prima istu platu kao da on ima te diplome koje nema, ja sam jako iznenađena i tu također mislim da je nešto manjkavo u sudstvu. A kada on kaže neće da komentariše priče koje su rekla kazala, nakon sporazuma sa tužilaštvom pa, i nakon svega ovog... On je očigledno, pošto su ga ostavili na tom mestu i nikomu ništa nije rekao, on je čovjek samo postao malo više bahat i naravno da neće komentariše, ne bi ni vi da ste na njegovo mesto. Nema šta da komentarišem, sve mi je dozvoljeno. Da li bi on bio to što jeste da nema tu te diplome? Šta bi on mogao da radi sa osnovnom školom? Jer ovdje su sporne i diploma srednje škole i visoke. Da, pa iskreno da budem, ne poznajem sad da. Zakon u dovoljnoj meri, nisam pravnik, ali činjenica je da nakon ovako jednog dela, da vi sada platite nešto u dobrotvorne svrhe sitno i da ostanete na toj poziciji, mene iskreno potpuno sam zblanut. Ne mogu da verujem da to može da se desi, a da on ostane da radi javnu funkciju, a također ja ne znam ni koju funkciju on ima u javnom komunalnom preduzeću, ali sigurno sam da mu treba za to bar srednja škola. Da ne komentarišemo i to da je taj čovjek radio neko vreme sa dve lažne diplome i primao je platu, verovatno u visini svojih lažnih diploma. Dakle, čini mi se da ovaj gospodin to prokomentarisao, on treba sada da vrati taj novac za godinu, dve, tri koliko je primao. A da li kada vam kažu 200.000 uplatite u humanitarne svrhe, da li smo mi onda njemu legalizovali te dve lažne diplome? To ne može. Dakle, to je u stvari suština priče. Možda ne mora krivično da odgovara, stvarno ne znam. Dakle, ni Oliver ni ja nismo baš iz domena prava. I to je možda okej, ali to da time se diploma ne može legalizovati. Dakle, zaista se ne može legalizovati i meni je nečuveno da se to sve zajedno desilo. Ja bih stvari volila da šteta što ne izdvojili nekog pravnika koji bi nam sad objasnio o čemu se radi. Jer ja sumnjam da i to tužilaštvo je zapravo postupilo po zakonu. Meni čini da je i to, meni je i to jako sumnjivo, ili imamo potpuno sumanut zakon koji nije doveden do kraja, pa se nigde ne piše šta je s tim diplomama, ili je i tužilaštvo umešano u celu priču, što mene ne bi iznenadilo, moram da vam priznam. A šta u stvari kada neko kupi diplomu, je li on snalažljiv ili nešto drugo? To ima jedan termin koji se kod nas provlači nekako implicitno. To često ljudi na ulici, nažalost, kad kažu za nekog da je sposoban, snalažljiv, u stvari oni podrazumevaju ljude koji izbjegavaju, odnosno izbjegavaju sistem. Mislim, on je prosto lopov. Tu nema, dakle, vi ste rekli, znamo šta se dešava kad čovjek ukrade. I ovo je krađa, ovo je intelektualna krađa. Ja bih mogao... Kriminal. Najobičniji, dakle, kao da nam neko ukrade auto. Nema razlike. Dakle, ja bih mogao da oprostim čoveku da žive u Staroj Grčkoj. Dakle, tada intelektualna svojina nije bila priznata na način na koji je danas. Čak ima i nekih navoda da, recimo, Ptolomej, kada je pisao neke proračune, dakle, čovjek je osnovao astronomiju, da je zapravo prepisao neke, ali nije naveo. Ali to u doba Stare Grčke nije postojalo kao ideja da vi uzimate nečije tuđe. Tek negde 17. i 18. vek kreće, čini mi se u Engleskoj tadašnjoj, ideje intelektualne svojine i danas je to svojina, dakle, kao što imate bilo koji predmet. Kada neko to uzme, on je to ukrao. I to je zapravo gotova priča. Nema sad da li je to rekla, kazala ili bilo šta. To je krađa kao bilo koja druga. Ali šta će mu? Dakle, u ovoj zemlji u kojoj svi govorimo da se znanje ne ceni, da za nauku nema prostora, dakle, šta će nekome lažna diploma? Pa, u ovom slučaju i u nizu takvih slučajeva, lažna diploma vam omogućava da dobijete posao koji normalno ne bi mogli da dobijete. Ali u privatnoj firmi teško? U privatnoj firmi, naravno ne. U državnoj firmi gdje vas zapošljava partijska knjižica, vama je u interesu da... Dakle, njima je važno da vi imate knjižicu, pa usput ako i kupite diplomu, jer bez diplome čovjek bi mogao da bude verovatno funkcioner u SNS-u. Tamo nisam sigurno da traže baš diplomu za radna mesta. Ako se nije dobro razumela i mislite da je stvarno ima najviše doktore, on bi stvarno mogao da bude ministar. Jer se i tu, koliko ja znam, za ministarsko mesto ne postoji uslov o visini školske spreme koju ste završili. Za predsjedničku također ne postoji. I to su funkcije koje bi on mogao da radi sa svojim kupljenim diplomama.
ali on je rešio da radi u državnoj službi gde se naravno trebalo bi da se kontroliše da imate diplomu. Pa vi imate da je cela ova afera u Kragujevcu, Indeks, nastala zato što je promenjen zakon, te je za napredovanje u policiji bilo neophodno da imate diplomu pravnog fakulteta. I onda je došlo do trgovine u Kragujevcu gde su oni masovno kupili te diplome. Jer ko će da uči sada? I kad su se međusobno posvađali oko toga ko će napredovati, svi su imali kupljene diplome, oni su u stvari otkrili, pukla je afera. Tako da, to je jedan segment je da bi se dobila direktna materijalna korist. Ovaj drugi fenomen, šta će guvernerki doktorat, šta će ministru policije doktorat, šta je Siniša Mali, ministar financije, ministru financije doktorat, to je apsolutna tajna. Šta će nosiocu zlatne medalje s olimpijade, što ja mislim da je apsolutno među najvećim stvarima koje čovjek može da postigne. I najvećim dostignućima. I šta vam posle toga treba doktorat, ne znam. E, ajde, šta će to njima? Kao psiholog. Kao psiholog. Da, kao psiholog. Šta smire u sebi s njima? Evo da počnem onako dosadno, kao svaki psiholog, ima puno verovatno faktora. Jedan je korist svakako. Ja mislim da ovde ima jedan sistemski faktor, a to je partijski zadatak. Dakle, ja mislim da od kako postoji Srpska napredna stranka, govorilo se o tome da im fali visoko obrazovan kadar. Ja mislim da su dobili zadatak, nađite diplome kako znate i umete. To je sad moje onako mišljenje. A pored toga, na ličnom nivou, dakle, postoji ta neka ideja raznih ljudi da žele da imaju sve. I sada možda možemo i da se radujemo, naravno nekako zlurado da se radujemo, da su diplome dobile na ceni. Kad hoće nosioci zlatnih medalja da ih kupe, kao da se, naravno, ne vrednuje se obrazovanje, nažalost, nego diploma. Ali mislim da ljudima to znači, da mašu time, to kao osvojio sam i ovo, osvojio sam i ovo. A imate, mislim, prosto imate ljude sa, postoji ta neka osobina ličnosti, mi je zovemo savesnost, dakle, ljudi koji su niski na toj osobini, ima ih, naravno, u svakoj populaciji, pa i kod nas. Nažalost, oni nekad isplivaju na ove funkcije, ove važnije, i oni su prosto skloni i tome. Dakle, to je kao ono ciljne bile. Ali ako vide da to tako funkcioniše i da se ti što odu na pijacu i kupe diplomu, bolje probijaju u životu, šta će roditelj sutra da misli? Dakle, da li idemo ka trenutku kada ćemo biti isplativije da kupi za svoje dete kao dr, kod Nušića da kupi diplomu ili da šalje svoje dete na skupo školovanje? Ja mislim da je ovaj gospodin... Jer mi dajemo primjer, realnost daje instrukcije šta da radimo. Da, slažem se. Dakle, ja mislim da su svi oni koji su uradili to diplomama i još prošli ovako, uradili našem obrazovanju isto ono što rade ovi kučići parkovima, kako da ne citiram gospodinu. A hoćete da proverimo to? Da vidimo šta kažu. Da, da vidimo priču. Zato što je sve primetnije da i studenti idu linijom manjeg otpora i da u stvari i oni, sada su se već možda i navikli u nekoj meri, da tuđe radove predstavljaju kao svoje. Među nama je bila jedna osoba koja svoje radove prodaje već 10 godina i ističe da na taj način zarađuje znatno više od svog primernog posla. I ona, za sada, ima preko 800 radova u svojoj bazi. Kupci radova. Ne zna im se tačan broj, ali sve ih je više. Radove najviše kupuju studenti privatnih fakulteta. Što se tiče konkretno mene, mogu da kažem da vrlo mali procenat je ljudi koji mi se javlja sa državnih fakulteta, iako ih ima naravno, a da generalno poslednjih godina je onako prilična ekspanzija tih privatnih fakulteta u našoj zemlji i prosto i broj studenta koji mi se javljaju za te radove je najvećim delom sa tih privatnih fakulteta, zaista. Cijene radova se kreću od 70 do čak 1.500 evra. Recimo diplomski za neke privatne fakultete se možda kreće od 70 do 100 evra, za državne to je duplo više, prosto zbog samog kvaliteta pisanja, softvera kroz koji prolazi i tako dalje. Master radovi, recimo za ozbiljne državne fakultete su nekih možda 700, 800 do 1.000, 1.500 evra, za privatne fakultete su daleko manje. Naš sagovornik ne misli da su studenti krivi za ovu prevaru. Ako pričamo o studentima, svako ima svoj razlog zašto će da ne napiše rad i traži da mu to neko drugo uradi. Ali ono što ja uvek kažem, riba od glave smrdi i moramo negde biti svesni sistema u kom živimo i dok god
država ne promeni pristup i dokle god ne krene da ceni obrazovanje i naučno-istraživačke radove i čitav sistem univerzitetskog obrazovanja, dokle će uvek postojati studenti koji će tražiti da im to neko drugi napiše, a sa druge strane postojaće i osobe kao ja koji će to jednostavno naplatiti svoje znanje. Studentkinja koja se odlučila za kupovinu radova kaže za Među nama da je ovakvu uslugu koristila iz čisto praktičnih razloga. Za kupovinu seminarskih radova sam se odlučila pre svega zbog velikog broja ispita. Cilj mi je bilo da što pre završim fakultet, a s obzirom da mi ocene nisu toliko važne, ovo mi je bilo super rešenje. U pitanju su bili predmeti koji nisu toliko značajni za moju buduću profesiju. Radove sam uzimala od devojke koja je doktorirala na mom fakultetu i koja je dobra u tome što radi. Pitali smo njene kolege da li kupuju radove. Ne kupujem. Pa mislim da je to totalna glupost. Mislim da je loše jer nije potrebno puno vremena i truda da se jedan pristojan rad uradi. To je besmisleno. Znaš, srljamo baš u neki besmisao. Redovni profesor Filološkog fakulteta Kornelije Ičin priznaje da je imala priliku da se susretne sa preuzimanjem tuđih radova i profesor je vidi kao glavne krivce za ekspanziju podmetanja. Jedna studentkinja je pokušala da prepiše tuđe istraživanje i da to predstavi kao svoje, što je naravno završila odbijanjem rada i jedno nije više mogla da piše master rad kod mene. Profesor je onaj koji mora biti glavni katalizator i da objasni i da prosto ne dozvoli da dođe do toga. Nažalost, mi imamo situacije kada nisu samo master radovi, diplomski radovi plagirani, imamo situacije kada su to i doktorske disertacije, što je naravno nedopustivo. Time se narušava ugled univerziteta. Podsjetimo, javnost još uvek čeka da se razreši slučaj doktorata aktuelnog ministra financija Siniše Malog, koji je disertaciju odbranio na Beogradskom univerzitetu. E, vraćamo se razgovoru u studiju. Šta vam je privuklo pažnju ovdje? Cene ili nešto drugo? Ili ova snalažljivost? Cene, uslovno rečeno, nisu tako velike. Dakle, cene su naravno tržišne, to ljudi mogu da plate. I to... Pre svega, ovaj čovjek koji zarađuje, a nije jedini, sasvim sigurno, on nekako misli da je to potpuno okej što on na taj način zarađuje novac, on pošteno radi. Jel pošteno? Naravno da ne radi, ali sa njegove tačke gledišta, ja evo pošteno to pišem i sad me neko za to plaća. Dakle, on je naravno učesnik u tom lancu prevare, iako ja imam ucrdu, on sebe tako ne doživljava. Ovi koji kupuju, oni su došli do zaključka i to je u stvari porazno. Da će se oni zaposliti ako budu imali partijsku knjižicu, a ne ako budu imali znanje. I tu se stvar završava. Onog momenta kada je vama cilj da se zaposlite, a shvatite da vam za tu stvar nije potrebno znanje, vi ste izgubili motiv i onda se lako upuštate u društvu kome... se za sve plaća, za sitne usluge, da bi nešto se brže završilo, daje se novac. Mi smo svi pre 20 godina menjali devize na ulici. Razumete, dakle, olabavile su te neke stege etičke i onda vam se ovo i ne čini tako strašno, a mi imamo još, ja bih rekla, evo, Oliver, možda nam objasni, taj fenomen počinje stvarno u prvom osnovne. U prvom osnovni se smatra da je potpuno normalno da je. Nije normalno ako vaše dete ne da nekom drugom da prepiše. Prepisivanje, da. A dobro, jer možete da sad, pa svi smo prepisivali. E pa odakle i potiče? Pa da, smo prepisivali, ali smo kupovali diplomi, studirali smo. Ali dotle se stiže. Dotle se stiže. A vi niste prepisivali kad ste bili. Sramota prepisivati kod nas nije. Sad ću vam kažem, ja naravno nisam. Ali moje dete, naša starije dete, čerka, odnosno, naša djeca su pošla u školu u Americi. I prva dva razreda osnovne škole su obe završile tamo. I sad je starija čerka došla u treću osnovnu u Beograd. Naravno da je engleski tog momenta govorila bolje od srpskog. I došla iz škole plačući. Zašto plačeš, pitamo mi. Niko s njom u razredu ne razgovara. Imali su neku pismenu vežbu iz engleskog. Ona nije dala nikom da prepiše. Na što smo muž i ja bili prilično užasnuti tim činom i pitali je, po Bogu, što nisi? Ona je tu bila još zbunjenija, gledala nas i ovako, pamtim. Plava je bila, suze joj teku i ona kaže, ali to je cheating, to je varanje. Varanje samog sebe i varanje svog nastavnika.
I odatle počinje stvar, to jeste varanje. Vama se čini da je to mala prevara, ta mala prevara u prvom osnovne preraste u Sinišu Malog kad stignete do dobro, njegovog mesta. A dobro, čekaj, Olivera ste pripisivali u prvom razredu. Apsolutno sam ubeđena da odatle potiče. Može, odosećanja šta je varanje, šta nije. A je li vas iznenadila racionalizacija ove devojke koja kaže, pa ne mislim, previše je gradiva. To su onako neki predmeti koji nisu mnogo važni. Pa eto, to se kupi. Da, jeste. Ja imam utisak da dobar deo korena svega toga leži u nepoverenju u sistem. Dakle, ljudi ovde, dakle, kao da smo još uvek pod nekim invazijom, ne znam, strane neke države, kao da smo još uvek pod Turcima i mi ne verujemo državi. U stvari, ne verujemo sistemu i onda stalno pokušavamo da ga prevarimo. Šta god, dakle, uče nas u školi tome, roditelji, svi to podržavaju, prijatelji, i onda se vama podrazumeva da je normalno da prepišete, a naravno da nije. Mislim, a ste prepisivali u školi, samo mi to odgovorite. Jesam dva put. I sećam se jednog kad me... Ja jesam da se prijavim. Pa ne znam, sam bila klasičan ženski štreber, nisam, ali ne radi se o tome. Ne. Dakle, nema razlike da ću ja prepisati na ispitu. Ili ću platiti da bi prepisala. Ljudi, nema razlike. Vama se samo čini da je u tome razlika. Šta je posledica ovoga? Što studenti koji rade vredno, idu na vežbe, na predavanja, idu na ispite, oni onda kada gledaju kako ovi drugi idu društvenom lestvicom ka gore, budu deprimirani. I posledica toga je, ne znam, čuli ste verovatno za Crnogorsko ministarstvo prosvete, koje je donelo odluku da više ne priznaje diplome sa privatnih fakulteta u regionu uopšte. Jeste čuli za to? Nisam čuo za tu odluku, ali to je sad... Vest od pre par dana. To je posljedica ovog svega. To je stvarno problematično ako su ti fakulteti uredno akreditovani. Da. Po evropskim normama tu će oni doći u zakonske probleme. Dakle, to je stvarno krajnje škakljivo pitanje. Sad je u stvari veliko pitanje šta će biti u Beogradu. Vidim da dolazi ova evropska mreža Evropska agencija za akreditaciju da proceni našu akreditacionu komisiju. Pa dobro, to ćemo vidjeti. Ali šta ćemo vidjeti, recimo, i kakva će poruka biti? Hoće li nam sve ovo biti jasnije 4. novembra? Ja se nadam da hoće. Ja zato mislim da je ceo taj slučaj vrlo, vrlo važan i mislim da je, ako nešto je dobro u svemu ovome što smo čuli o svim ovim diplomama funkcionera, to je da se o tome priča. I ja mislim da će svakog naredni funkcionar ili svaki naredni student koji bude pomislio da prepisuje, da će bar malo da se uplaši jer vidi koja se hajka digla kod toga. Ali ja mislim da je ta odluka još važnija, da zaista neko trpi posledice zbog toga. Dakle, ništa lično protiv gospodina Siniše Malog, ali mislim, baš pomenuli smo, ja sam to pomenuo na jednom mestu, on treba da odbrani časno svoje prethodno stečene diplome koje su časno stečene time što će sam možda i da prizna ovo. Uz uslov da su časno stečene, to mi ne znamo. Za razliku od Olivera, ja imam lično protiv Siniše Malog od 24 stana u Bugarskoj pa nadalje. Dakle, da, ja sam tu vrlo lična, što nema veze s njegovim prepisom, plagiranim doktoratom. Odluka 4. novembra, kogod je pogledao doktorat jedan i drugi, ne može biti drugačije nego da je pobijač. Hvala vam. Ostaje nam samo da se nadamo. Pobednik je danas slika dana, ležeći pobednik. I nadamo se da ljudi u čijim je rukama imaju prave diplome. Tako je, i mnogo iskustva. Vidimo se sutra u 5. Doviđenje. Prijatno.